Ne znate o čemu se radi, pa sasvim sigurno. Ali sad ćemo da vam objasnimo kako ubiti suprugu i zašto. Ja bih možda to preimenovala pa rekla supruga, ali takav je naziv predstave, pa šta da radimo, zapravo naziv istoimenog bestsellera. Kako ubiti suprugu i zašto, predstava, odnosno premijera, koja će biti odigrana 28. jula na prvom uličnom pozorišnom festivalu u Kraljevu, ali od septembra će se najverovatnije naći na redovnom repertoaru omladinskog pozorišta Dadov. O čemu se radi, o kakvoj predstavi je reč, i objasnit će nam naši glumci i reći naši gosti, Tamara Bilošević i Željko Maksimović. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. Bolje. Kako ste nasmejani, to znači da je sve spremno, samo čekate, jel da? Da. Jel, prvo da vas pitam koliko je zahtevna ova predstava i uloge, koliko su duge bile pripreme, koliko se radilo na predstavi? Mi smo ovu predstavu želeli da radimo odavno. Mi smo inače provereni tim, ovo režira Vladan Đurković, Željko Maksimović je moj drug sa klase i mi smo zajedno radili na fakultetu više puta i u više navrata na različitim projektima. A reći, izvinjam se, samo da kažemo, ja sam malo čas spomenula po istoimenom bestselleru italijanskog pisca Antonija Murija. Antonija Murija, da. Tako da je ovo prva predstava na kojoj mi radimo posle dve godine. Uspeli smo da se sastavimo ponovo i odavno smo razmišljali o tome da ovo radimo, pokušavali smo, nismo imali vremena, radili smo druge projekte i već jedno mesec dana pripremamo ovu predstavu, a 28. je premijera u Kraljevu. Kad kažete odavno ste pokušavali, da je, po čemu je ona toliko privlačna, zbog čega toliki entuzijazam i želja da se prosto radi na ovoj predstavi? Pa prosto je jako... Osim naziva, naravno. Da, naravno, pa to bih rekla, da, muško karci u većini, pa to nekako... To je frustracija, da, ispitamo na ovoj predstavi. Predstava je jako duhovita, zaista, i s jedne strane je užasno duhovita, urnebesna i u tom nekom smislu i komercijalna, s druge strane se opet bavi nekim pitanjima, vrlo životnim odnosima između muškarca i žene, koji su u braku ili nisu, svejedno, o polnoj neravnopravnosti. Tako da je to ono što je nama privlačno, da kao ispitamo, eto, koji su to svakodnevni... Sve one sitnice, da, naše, koje kao da, eto, smetaju. Bubice. Da. Čarke zbog kojih dolazi na kraju do nekih velikih... Naravno. Tako, pokušali na duhovit način da prikažemo u stvari sve one probleme koji možda dovode i do nekih ne baš tako lepih ishoda. Da, eventualno rastave, a mi smo pokušali da to na duhovit način prikažemo i da vidimo, da prikažemo da to možda i ne mora da bude tako loše i crno. Da, što se znači tiče liko... Znači da je srećan kraj. Pa može da bude. Pa za nekoga. Za što se tiče likova, Tamara će tu u principu igrati nekoliko tipova vrsta, žena. Da, tipova supruga. Različitih supruga, a da. Željko je u stvari u toj priči demonstrator toga šta sa svakom od tih supruga treba uraditi. Tako je. Ali moram da kažem da, da nisu tu samo žene predstavljene kao problem i taj muškarac. Tamo posla, nisam ni sumnjala uopšte od to. I on je svojim reakcijama na te različite žene vrlo ironiziran i vrlo je vrlo je na neki i sarkastičan način. To hoćete kažete da ste vi bili malo tu realni, vi i Vladan. Da, nismo toliko... Dobro. Kažete mi, otkud premijera na uličnom pozorišnom festivalu u Kraljevu? Mi smo dobili poziv od njih, da sarađujemo ove godine. To je prvi ulični festival pozorišta. Nama se dopala ideja, pošto smo imali sada vremena da to radimo, jer su pozorišta prazna. Pozorište Dadov nam je ustupilo svoj prostor da tamo imamo probe i dopala nam se ideja da premijeru izvedemo na festivalu. Igraćemo na još nekoliko festivala tokom leta i onda se nadamo od septembra da ćemo to postaviti na repertoar nekog pozorišta, pre svega Dadova. Pre svega Dadova, tada ćemo se družiti sigurno i viđati i posle premijere da vidimo kako je sve to proteklo. Da. Ne sumnjam da će publika biti oduševljena. Vama hvala mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa Studija B i zvaćemo vas ponovo, naravno. Hvala. Hvala puno. Pravimo samo kratku pauzu.
samo ću vam reći da je kiša prestala da pada, ali meteorolozi kažu tokom popodnevnih sati očekuju se i nepogode u pojedinim delovima grada, praćene velikom količinom padavina, olujnim vetrom, možda i gradom. U ovom trenutku i sunce se negde nazire kroz oblake, ali bit će jako malo sunčanih intervala tokom današnjeg dana. Najviša dnevna temperatura trebalo bi da bude oko 30 stepeni. Ostanite s nas.